Opština Žitište ima dugu tradiciju u živinarstvu. Ovde je do pre nekoliko godina uspešno radila velika klanica Agroživ, koja je u jednom turnusu izbacivala i milion brojlera. Celo mesto je praktično živelo od tog kombinata, a lokalci su postali svojevrsni stručnjaci u uzgoju pilića. Međutim, za živinarsku proizvodnju su došla tmurna vremena, niske cene i tržišne poteškoće, što je dovelo i do gašenja ove proizvodnje, a i veliki broj malih živinara koji su imali sigurnog partnera u Agroživu su prestali da se bave tim poslom. Agroživ je pre godinu dana ponovo počeo sa radom, a to je imalo pozitivne efekte i na mesta koja pripadaju opštini Žitište. Tako je jedan mladić, odmah po završetku Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, video šansu u živinarstvu. Vratio se na svoje gazdinstvo u Ravnom Topolovcu i započeo prvu poslovnu avanturu. Ja sam odavde otišao u Novi Sad na studije i onda po završetku studija je bilo ili ću tražiti neki posao ili nastaviti nešto svoje, neki privatni biznis ili sa ocem. Uglavnom, nemam nešto mnogo privatne zemlje sa ratarstvo, da bih nešto živeo od toga i mogao da živim na selu, pa sam se eto odlučio i uz podršku naravno oca i još nekih ljudi napravio ovo što vidite iza mene. Boris je krenuo pre godinu dana sa celim poslom i tad je kapacitet bio 8.500 brojlera u turnusu, ali je ubrzo proširio proizvodnju na 20.000 pilića. Izazova ima pregršt, kako nam kaže Boris. Neke probleme je očekivao, ali neki su ga i iznenadili. Međutim, uspešno ih prevazilazi. Za sada najveći deo posla preuzima on, ima dva zaposlena radnika, a i otac mu je svakodnevna podrška. Pa jeste, modernizovano je, kompjuterizovano, klima uređaj, grejanje, ventilacija, klapne, one što ste videli, male prozorčiće, sve kompjuter reguliše. Ne smemo da ima promašaja, pogotovo kad su u velikom uzrastu pilići, jer tada je potrebno jako malo vremena da dođe do velikog gubitka. Tako da moramo imati dobar agregat, da evo sad je upravo nestalo vode, moramo da imamo rezervoare, rezervne vode. Bukvalno veliki izazov, ono što sam rekao na početku, veliki su rizici. Kada je naša ekipa bila kod Borisa, on je tako reći slavio svoju prvu godišnjicu u živinarskom poslu. Od jula prošle godine do sada okrenuo je 6 turnusa. Svaki traje nešto više od 40 dana. Pre ubacivanja novih brojlera sledi dezinfekcija objekta. U svakom slučaju, malo je vremena za predah, ali ne mari mnogo ovaj poljoprivrednik za to. Ja prodajem žive piliće klanicama. Sam se snalazim za prodaju i uglavnom uspešno za sada. Za sad to još dobro ide. Ja imam ugovor sa jednim čovekom s kojim imam dobru saradnju, koji me snabdeva, to jest on ima matično jato, mene snabdeva sa malim pilićima i hranom. Znači on mi daje male piliće i hranu, a ja njemu, to se zove takozvani paritet, vraćam to kroz meso. I onda na kraju koliko je proizvedemo mesa, zna se tačno odnos koji je ostao meni, koji njemu i onda imamo računicu neku. Rešio je ovaj mladi živinar da ima najmoderniji mogući objekat, gde će se cela proizvodnja završavati na dugme, a radnik će biti tu samo da nadgleda ceo posao. U svemu je imao i pomoć države koja mu je odobrila povraćaj od 50% na svu opremu. Sva ova tehnologija omogućila je da se lakše proizvedu pilići, ali opet postoji period kada je lakše, a kada znatno teže proizvoditi. Pa može se reći da sve ima svoje prednosti i mane. Mislim, izazove i leti i zimi. Ajde da kažemo, zimi je malo lakše, ali je skuplje. Već su troškovi grejanja, gasa zemnog, a leti je teže razraditi objekte. To jest, velike su vrućine i onda je veliki izazov imati dobar objekat, dobre raskladne uređaje i da se to raskladi. Jer pilićima kad su veliki, to jest stari 30-40 dana, potrebno je nekih 21 stepen temperature u objektu. Kad pogledamo da je napolju atmosferska temperatura 40, nekada i više, onda sami shvatate koliki izazov je raskladiti to. Ova poslovna avantura ima naznake da će u skorije vreme da izraste u ozbiljan biznis. Tome u prilog govori činjenica da je već krajem godine u planu još jedno povećanje proizvodnje. Planuj? Pa za sad ne znam još, ali možda ove godine, ako ne na proleće, još jednu farmu pored ovde da napravim i to ostavio sam mesto. Isto ovakvu, pored nekih 35-40 hiljada brojlera.
Borisov mladalački duh i želja za uspehom, te nepostojanje straha od neuspeha doveli su do toga da u Banatskoj ravnici, iz mesta gde svake godine broj stanovnika rapidno opada, počinje da se razvija jedan ozbiljan poslovni poduhvat. Uz ponovno dizanje agroživa iz mrtvih, čini se da su veliki izgledi da živinarstvo ponovo doživi procvat u ovom delu naše zemlje.